Berači pečurki. Moja! Nerešeno. Ako je nerešeno, jel to znači da mi vodimo? Hej, društvo, sakrijmo se ispod kišobrana. Ako ne želiš da bežiš od kiše, uvek prvo moraš da proveriš vremensku prognozu. Ovo je kiša od koje pečurke... Da, takvog je ukusa. Ima ukus super pečuraka. Treba samo dodati malo bešamel sosa. Mnogo pečuraka sada raste u šumi. Ali ja nisam video ni jednu. Pa možda se igraju žmurke. Šta kažete da potražimo neku? Pokušajmo. Biće baš zabavno. U redu, mi smo za. Pip zna gde su pečurke, a daće nam i korpe. Ja znam gdje su, ali neću vam dati korpe. Ali zašto? Zato što nemam korpe za deljenje. Izvolite. Nemaš korpe? A šta je onda ovo? To nisu prave korpe. To su nagradne sa takmičenja u nalaženju pečuraka. Ko bi rekao da je Pip zapravo šampion u pronalaženju pečuraka? Društvo, napravio sam nešto sjajno. Ovo je pečurko tragač. Divan je, zar ne? Da. Na solarni je pogon. I zove se... Morel. Ne sviđa mi se to ime, pa bih voleo da me zovete Stazonalazač. Baš je ne valjao. Imam to tajno skriveno mesto. Izgleda da dole nema pečuraka. Pazite da ne upadnete u močvaru. Svakog trena sunce će se pojaviti i opet će moći da se kreće. Idemo da nađemo pečurke! Šta sam vam rekao? U pokretu je. Hej, Pipe, kako znaš da li je pečurka crvljiva ili ne? Pa lako je. Crvljive pečurke imaju crve u sebi, dok ih one druge nemaju. Genijalno! Našao sam pečurku! Našao sam pečurku! Sagni se! Mislim da je to bila eksplozivna pečurka. Morele! Hej! Hej! Gde li je? Mislim da se izgubio. Teško se snalazi bez mene. Odakle dolazi taj zvuk? On jede
maline. Koji jede? Pojeo sam samo jednu. Ej, i meni su potrebni vitamini, znaš? Pobedili ste. Nismo našli ni jednu pečurku. Nismo našli ni mi. Moja, moja! Ne moja. Naša je. Opet je nerešeno. Ali za koga? Zabava traje, au, miau, pozovi drugare kad god